Dragi gledaoci, nadamo se da ste dobro. Nakon tragičnih događaja u Beogradu i Mladenovcu, imam utisak da ništa više neće biti isto. Ni u realnom, ni u digitalnom životu. Atmosfera još dugo neće biti normalna. Pitanje je u kom trenutku ćemo se osjećati bolje. Mi smo smatrali da barem 10 dana ne treba da imamo zabavne sadržaje i zbog toga se nismo ni gledali protekle nedelje. Dešavanja za nama su u potpunosti uzdrmala i javnost i kulturnu scenu u zemlji. Veliki broj najavljenih dešavanja je otkazan ili odložen, što je potpuno razumljivo. I da budem iskrena, i sama sam bila među onima koji su imali potrebu da ćute. Jeste. Ljudi su samo hteli da ćute, retko kome je bilo do muzike, humora ili generalno bilo kakve zabave. To zatišje nam je poslužilo da se bar malo konsolidujemo i probamo da se oporavimo od svega. Ako se i vi tako osjećate i privremeno ste se povukli, a sada lagano pokušavate da uhvatite korak sa dešavanjima, budite sa nama. O predstavi za koju vam je neophodan mobilni telefon pričamo sa Vojkanom Arsićem. U našem tapkanju poklanjamo vam karte za bioskop. Grutu je sve o premijeri dokumentarca koji je vredelo čekati. Sveže s mreže. Kako je izgledala Eurovizija iz ugla društvenih mreža? U poslednjih nekoliko dana ljudi su se aktivirali. Krenuli smo da izlazimo na ulicu i u grad. Sretali smo se u tišini, pogledima, u šetnji. A mogli smo se videti i na raznim događajima tokom vikenda za nama. Sa nama ćete saznati i gde smo sve budili noć zajedno, a u tome će nam i ovog puta pomoći naš Milutin. On zna šta se dešavalo i tamo i vamo, standardno u vremenu i prostoru. Značaj porodice, traganje mladih za identitetom, izazovna vremena i destrukcija. Zvuči poznato, a pisano je sada već davno, ali kao da je stvarno danas ili prosto delo Dušana Kovačevića, bar ovde sve vremeno. Ima još nešto. Dušan Kovačević uvek pokušava da pomogne i time što i gorke stvari govori sa dozom smeha. Pa tako nastane i urnebesna tragedija. Nekada film, sinoć premijera u Narodnom pozorištu. Vamo, sa nama Milutin, a naša ekipa bila je i tamo. Nekako je logičan prelaz u ovom životu kome se vraćamo. Dobroveče, lepo vas je ponovo videti. Dobroveče. Dakle, gotovo 30 godina nakon premijere filma, sinoć je u sali Narodnog pozorišta održana premijera predstave Urnebesna tragedija. Predstava je rađena u koprodukciji sa Narodnog pozorišta i Narodnog pozorišta Republike Srpske u režiji Jagoša Markovića. Ovo nam je već druga premijera, imali smo u Banja Luci jednu i stvarno potpuno različite su reakcije, ali u svakom slučaju i Banja Lučani i Beograđani su baš divno reagovali. Sad su u Beogradu stvarno, i to kažemo tako žargonski, proradila neka mesta koja nismo očekivali da će da kliknu zajedno sa publikom, tako da ja sam zadovoljan kad se sve sabere, mogu da kažem da sam miran posle ovoga. Ja lično sam ono sve to gledao i ranije izvedbe predstava i i film i nisam znao šta još tu treba i može da se ispriča, ali je Jagoš došao sa svojom nekom idejom i sve nas je kupio sa tom idejom i mnogo je dublje mogu slobodno da kažem u srž ovu teksta koju je i Duško koji nam je odao pohvale nakon jedne generalne probe koju je gledao. Da je baš pogodio on svojom tom idejom da izvuče tu pre svega ljubav, porodicu, odnose u porodici, ono što je zapravo Duško i napisao. Krenuli smo od Urnebesa i zaista smo došli do jedne tragedije koju mi, nažalost, živimo. Evo, 30 godina je prošlo od ovog komada. Mi smo, nažalost, na istom mjestu. Nismo se nešto mnogo pomirili, nismo se proslavili ovih 30 godina, ni kao društvo, ni kao ljudi,
pojedinci. Tako da, velika je borba ispred nas. Ali ja nekako vjerujem i nadam se da ćemo malo postati bolji. Evo, Milutine, već smo i rekli da smo svim ovim događajima, blago rečeno, svi bili uzdrmani. Yes. To se odrazilo i na kulturna dešavanja. Mnogi koncerti, neki su otkazani, neki su samo odloženi. Eto, ti znaš više o tome. Šta se dešavalo? Specifičan je bio povratak ovom nekom normalnijem životu. Treba reći da su se organizatori potrudili da za sve događaje koji su odloženi, publika može da iskoristi karte koje je već kupila. Tako da ukoliko ste kupili karte za neki koncertni događaj ili sličnu manifestaciju koja se nije održala u prethodnom periodu, potražite informacije na sajtovima organizatora ili na društvenim mrežama. Tamo su možda i oni, a i svi mi najažurniji. Dakle, svi događaji u prethodnih desetak dana su bili u nekoj atmosferi kakva je bila i ona u društvu. Mogu slobodno kažem u nekom polutonu. Minutom ćutanja je počela i Beogradska nedelja mode, odnosno Beogradski fashion week. Usledio emotivni govor direktora manifestacije Nenada Radujevića, a manekenke su na prvoj reviji prodefilovale porukom: svet mora stati, mami nije dobro. Centralni prostor dešavanja je bio taj veliki multifunkcionalni šator Fashion Weeka koji je bio postavljen ispred ušća i pod njim je održan celokupni revijski program po ugledu na velike modne prestonice New York, London, Paris. Svoje inovativne i zanimljive kreacije predstavilo je preko 100 domaćih dizajnera, među kojima su i Aleksandra Lalić, Ana Ljubinković, Budislava Keković, Sonja Josić i mnogi drugi. A jedna od najzanimljivijih revija u programu Beogradske nedelje mode bila je posvećena nedavno preminuloj Vivienne Westwood, kao i na 50. nedelji mode omaži zauzimaju posebno mesto i podsjetnik su na kreacije, dizajnere i modele koji su obeležili čitavu jednu eru. A na dan kada se završila Beogradska nedelja mode, počeo je i 35. Fashion Selection, koji traje do nedelje, kada će biti napravljen još jedan iskorak u organizaciji modnih događaja. U MTS dvorani, atraktivnom revijom Mermaid Core, deo tvog sveta, inspirisanom sirenama, najavljuje se premijera Disneyevog sada igranog klasika Mala sirena. A promjene je pretrpeo i Guitar Art Fest, održan u MTS dvorani, samo koleginice, pod sloganom Creation. Ne pomišljaj na to stvarno. Pod sloganom Creation, šta je bilo drugačije, Milutine? Pa, prosto, na događaju nisi bile baš takve gitare kakve si ti donao već nešto. Ovo je kukulele. Kukulele. Da. Naučit ćemo ga i da svira i pravi ukulele. Dakle, Guitar Art Festival se održao u nešto drugačijoj atmosferi. Muzika koja je bila predviđena za ovaj događaj trebalo je da bude adekvatna zapravo celokupnom događaju. Jedan koncert je otkazan, reč je o koncertu benda The Stones, jednog od najboljih tribute bendova The Rolling Stonesa, ali će se ono držati na jesen. Ostao je repertoar koji je bio spoj plesa uz koji se plače. Baš tako definisan je spoj fado muzike i bosanove kroz koncert dve velike svetske zvezde, Jamanda Koste i Antonija Zambuša, kojima je otvoren ovogodišnji Guitar Art Festival u Beogradskoj MTS dvorani. Tokom 5 festivalskih dana održano je 9 koncerata, a program festivala činile su i brojne radionice za mlade, a svima zajednička je muzika. U kratkoj izjavi gitaristkinje i kompozitorke Majleru za Treću smenu. Mislim da je muzika baš odraz emocija, to znači svih emocija, do najromantičnijih, do najveselijih, do najagresivnijih. Muzika je uvek odraz društva u kojem se ljudi nalaze. Znači, čak i neke muzike koje ljudi kažu to nije muzika, možda da ne odgovara punk, heavy metal, to je također odraz jednog sveta, jedne civilizacije i ne može da se odvoji muzika iz vremena u kome postoji. A danas se možda najviše osjeća zbog tih najvećih migracija koje su bile od srednjeg veka, nisu bile takve velike potrezi, da su se u stvari ljudi pomešali i da taj žar muzički se osjeća da ima
francuska muzika sa arapskim temama, da ima samba u klasičnoj muzici. Znači, odjek tih velikih migracija se osjeća i u muzici, ali to je lepo da može i na taj način da se osjeti. Pa ipak jasno je da se kulturna scena vraća na svoja normalna podešavanja. Budi se i noć, počele su da rade i bašte i kafiće, a počela da radi i bašta KST, odnosno kluba studenata tehnike. To mesto postoji od 1954. godine. Tamo su izlazili i moji roditelji, izlazili su, verujem, i Una i Đole. I, ali i moja generacija je imala prve studentske žurke tamo, a sada neki novi klinci idu kaj ste. Izvini. Dobro, draga Una, nije ovo intervju sa tobom, već pregled naših događaja. O, vidite, daj ovu gitaru. Daj onu gitaru, molim. Ne bih ja s tobom gitarom. To ćemo dosta za neku drugu emisiju. Ali ono što je važno da kažem, da i naša publika zna da je bašta KST-a otvorena. Nije važno koje ste to generacije. Važno je da ste naoružani pozitivnom energijom i da ste spremni da uživate. A u petak na otvaranju nastupili su Osvajači, Vizelj, ali i hor KST-a. I kažu oni koji su bili da je bilo lepo i lagano vraćati se polako u neke normalne tokove i tamo. A nešto drugačiji rock zvuk, odnosno rock muzičar u elektronskoj formi, Paul Kalkbrenner, nastupao je u Beogradskoj areni u organizaciji Exita, a u svetu u okviru Tomorrow konferencije. Ovo je bio prvi ovakav događaj posle mnogo godina u Beogradskoj areni. Čini mi se da je White Sensation bio poslednja žurka ovog kalibra koja se odigrala u areni. I uprkos celom ovom tonu društva, mislim da smo se, možda čak i ovom žurkom, se noćni život Beograda ponovo vozdigao i vratio na svoje mesto. Bilo je teško igrati na početku žurke, ali posle su se već svi malo opustili. Počeo i ovaj događaj minutom ćutanja posvećenom žrtvama tragedije koja se dogodila. Nije ovo sve, međutim, od događaja koje smo pripremili za vas. Idemo i u nastavku emisije Tamo vamo, a sada vas čekaju u Nedjolju studiju. A sada jedna vrlo interesantna situacija u trećoj smeni. Naime, prvi put ćemo imati priliku da ugostimo jednog od naših najvećih fanova. Ura, imali smo pet emisija do sada. Ni moja majka nije gledala sve epizode. Da. A okej, okay, ajde, šta? Pa nek premotaš. Šta bre, nemamo fenove, bre, Đole. Dečko, pre neki dan ja odem kod vulkanizera i zamisli, dolazim tamo na šalter i neki stariji majstor onako pogleda me, oči ovako iskolačio. Širi mu se osmeh, beli zubi onako ispadaju, pojavljuju se kroz osmeh i kaže, vi ste ona s televizije. Ne, ovo stvarno zvuči kao početak jedne neverovatne saradnje, praćene popustom i zamenom guma preko reda. Slušaj sad šta se dalje dešava. Odmah on meni oslobađa dizalicu, ustaje sa šaltera, uzima onaj ključ i već u hodu kreće da odvrće šafove rukama da mi menja gume. Lepa Brena, a? Kako Brena, bre, ja sam Beyoncé, bre. Mada on ne bi sigurno ni znao ko je Beyoncé. Nego da skratim što bi rekli, make a long story short, završava on sve, daje mi ključ i onako uz osmeh kaže, ja sam vaš veliki fan, sve vaše pesme volim. Bio sam na vašem koncertu u areni. On je unula, ali te pomešao sa Natašom Bekvalac ili Sneki. Da, trebaš da mi otpevaš, da ga ispoštuješ već, da kažeš kao nikotin. Ne puši ni Đole, ali dobro, nema veze. Sad će neko da me demantuje, naš veliki fan, a i mi smo njegovi realno veliki fanovi. Da li su društvene mreže alati koje mi koristimo ili koje koriste nas? Kako gledamo na influencere u našem okruženju i da li ih osuđujemo? Da li je naš gost izbrisao Instagram posle rada na ovoj predstavi o influencerima? Da li sada gaji ozbiljan respekt prema njima, kao i od kada je najveći fan Une i mene? Reći će nam Vojka Narsić. Mislim, Vojkane, tvoji fanovi već dugi niz godina i sarađujemo sa tobom u smislu međusobnog podržavanja. Pa eto, želimo ti dobrodošlicu i u treću smenu. Od kad si stvarno fan treće smene, ajde kažem?
Moram da kažem, nisam automehaničar, ali jesam fan. Evo, jutro sam Đoletu svirao na ulici kao pravi fan. Jedva dočekao da dođem ovde. Da, da, dosta neprijatno. Tako da, hvala na ovoj tačnoj najavi. Da. Da te pitam odmah, ti si jedan od osnivača Reflektor teatra i radiš mnogo na edukaciji mladih ljudi i koliko ti je to bitno i moramo to da pohvalimo kao tvoju najveću stavku i kaži nam više kako ide saradnja sa mladima i kako si uspeo da ih edukuješ, dok si stigao? Reflektor teatar je nešto što smo mi napravili i u čemu zaista uživamo. I Reflektor teatar je deo Centra E8, što je naša matična organizacija u okviru koje radimo jako puno projekata vezanih za mlade. A Reflektor teatar koristi umetnost, koristi pozorište da bi te iste teme nekako približio bliže mladima i nekako to je jedna naša sigurna kuća. Tu je ekipa koja se po prirodi posla pozorišta i privatno druži i zajedno radimo, zajedno stvaramo. I jako smo srećni. Prošle godine smo proslavili 10 godina Reflektor teatra i ne zaustavljamo se. Mislim da nam je u zadnjem periodu, mislim zadnjih možda recimo godinu dana ili više, najbolje rezultate imamo i najsrećniji smo u svom radu. I to jeste karakteristično za vas, to da sarađujete sa mladim ljudima i zajedno sa njima kreirate i stvarate predstave. Pa kako dolazite do njih? Vi vrlo često se opredeljujete ne za profesionalne glumce, već baš za klince sa kojima zajedno kreirate predstave. Nama je princip rada u Reflektor teatru koji smo Minja Bogavac i ja nekako postavili pre 10 godina kada smo radili predstavu Muškarčine, zasniva se na tome da najvećim delom u našem radu radimo dokumentarnim putem, radimo kroz proces. Mi jako puno istražujemo teme kojima se bavimo u predstavi. Mi ne stavljamo glumce na scenu samo da govore tekst, već sa njima dosta pričamo o temama koje su teme predstave i važno nam je da oni budu dovoljno edukovani i svesni onome što radimo i na sceni. Jer nekako tako smo sigurni da će bolje preneti poruku, a s druge strane oni su na neki način i ljudi koji sa mladima komuniciraju i van scene i posle predstave i u nekim drugim situacijama. U predstavama Reflektor teatra najveći broj glumaca i glumica koje igraju su profesionalni glumci, a to znači da su završili akademije, što je nama zapravo sporedan kriterijum. Nama je važno da izaberemo ljude koji su adekvatni za određenu temu, ljudi koji su spremni da se određenom temom bave. Ne bih da omalovažavam profesionalne glumce, ali glumački talent je dosta zastupljen kod velikog broja stanovništva. Naše predstave su malo i konceptualno takve. Pitanje kako dolazimo do ljudi, odgovor je da se trudimo da naš rad bude transparentan i da budemo otvoreni za neke nove ljude. Tako da, ne za svaku predstavu, ali za veliki broj predstava koje smo do sada radili, mi praktikujemo audicije kao načine selekcije ljudi s kojima ćemo raditi predstavu, što znači da smo tada potpuno otvoreni da se prijave svi oni koji su zainteresovani. I vrlo često, Đole, vrlo često... Bio si u KSTL. Vrlo često u tim pozivama nikada ne piše da li treba neko da bude profesionalni glumac ili ne, zato što nam to nije ključni kriterijum. Naravno, dobrodošli su i oni koji su završili akademije, dobrodošli su i oni koji nisu. A moram da kažem, recimo, kad smo radili predstavu Muškarčine, tada, pre 10 godina, odlučili smo da izaberemo mladiće koji nisu profesionalne glumce. Iako je bilo na castingu dosta njih koji su profesionalci, nekako se Minji i meni koncept složio tako da izaberemo samo njih. I od cele te ekipe glumaca do dana današnjeg svi su završili akademije umetnosti različite. Znači, ti imaš nos za talente. I svi su postali profesionalni glumci. Vidiš, nikad tako nisam razmišljao, ali sviđa mi se ovo. Da, da, kao neki scout. To, sad kad krenu da mi zvoni telefon posle emisije. Da, da, dođi da me pogledaš. Možeš da me pogledaš. A čekaj, reci mi sad, vi sebe nazivate hibridni teatr. I kako teatr? Na što se to odnosi tačno? Na kombinaciju glumaca, profesionalnih i ovih onako priučenih ili nešto? Ili same izvedbe predstave. Da. Mi taj termin hibridni teatar ili, kako smo rekli, teatar u proširenoj realnosti, volimo sad i mi da se poigramo ovim novim temama i novim rečima, mi to koristimo za predstavu Ćao svima, zato što je ona specifična po tome što se jedan njen deo odigrava u digitalnom prostoru, drugi deo
u fizičkom prostoru kod nas na sceni, ali i drugim predstavama kada radimo i same predstave, a i neke prateće aktivnosti, promocije i slično, ne bežimo od nekih novih pristupa i novih modela. Dobro, mi smo znači hibridna treća smena, hibridna emisija na neki način. Tako da pratite nas, imamo svašta za vas u toku ove večeri. A Vojkane, evo predstave koje su aktuelne i sada dobijaju i potpuno neku novu dimenziju nakon svih ovih dešavanja. I predstava Devojčice i predstava Ćao svima. Eto, bila je iz tehničkih razloga otkazana sinoć, ali eto, vredi je i pomenuti, jer se igra već 3 godine, ali nekako kao da sve dobijaju potpuno novo ruho, jeli, novu dimenziju, kao što sam već i rekla. Kako prilagođavate te komade aktuelnostima? Mi smo kao pozorište, naravno kao i sva druga pozorišta, otkazali nekoliko predstava koje su bile u ovom jako teškom periodu. I baš kao što ste rekli u najavi, svima nam je bilo potrebno da ćutimo, da se smirimo i da budemo u tišini i promislimo šta nam je činiti nakon te tišine. Puno smo većali oko toga da li da uopšte otkažemo predstave čak i u danima žalosti. Mm-hmm. I glavni argument koji smo imali u razgovoru kada smo dogovarali, a koji je bio na strani toga da se predstave odigraju, jeste taj da sve predstave Reflektor teatra se bave temama koje su jako važne za naše društvo i koje su vrlo povezane sa ovim periodom u kome se trenutno nalazimo i ovim strašnim zločinima koji su se desili. I povezane su sa povodima koje su možda do toga doveli, naravno da nećemo da špekulišemo. Ali predstava Devojčice se bavi time kako devojčice odrastaju u Srbiji, kako se vaspitavaju, kroz šta prolaze i potpuno kada ovo kažem, jasno nam je koliko se u toj predstavi bavimo i svim oblicima nasilja. Muškarčine, sa druge strane, koji su nekako druga strana tog dela, se takođe bave istim ovim temama, samo iz ugla muškaraca. Predstava Ustav koju imamo na repertoaru od prošle godine bavi se Ustavom Republike Srbije i pričamo o tome gde se on i kako krši i koliko ta kršenja Ustava imaju uticaj na naše mlade, na sve to što se dešava u nekim realnim i običnim životima kod ljudi. Tako da taj argument smo imali na stolu i razmišljali smo o tome da li je u ovim danima možda najpotrebnije da igramo predstave. Baš kao što kada je bila korona i kada smo imali ograničenja, mi smo igrali predstave za 20 ljudi. Jer smo tada sebi govorili pa kada ako ne sada. Međutim, baš zbog te tišine i baš zbog toga što smo se i mi svi loše osjećali i bili i uplašeni, zabrinuti i tužni, odlučili smo da napravimo neku malu pauzu, ali evo sad se vraćamo sa predstavama zato što moramo da se vratimo sa predstavama i zato što su stvarno one potrebne. Da. Evo, predstava Ćao svima je iz tehničkih razloga otkazana, ali nje možda nema, ali društvenih mreža i dalje ima. Eto, da li ti misliš da su društvene mreže neko nužno zlo ili postoje neki benefiti? Eto, definitivno je vrlo aktuelna tema u posljednje vreme. Šta ste saznali zapravo radeći predstavu Ćao svima? Možda nešto što nisi osvestio do tog trenutka? Da. Saznali smo puno stvari i plašio sam se da ćete mi postaviti ovo pitanje, zato što ja nemam odgovor na njega. Ja sam siguran da sve što nas okružuje, pa i društvene mreže, imaju uticaj na naše ponašanje. I siguran sam da te društvene mreže imaju i pozitivan i negativan uticaj. Apsolutno nisam jedan od ljudi koji svu krivicu svaljuje na nekakve alate i aplikacije. Tako da nisam baš u mogućnosti da konkretno odgovorim na to pitanje, ali plašim se da niko nije i da je nemoguće tako jednostavno odgovoriti. Mi kad smo krenuli da radimo ovu predstavu, nama je bilo važno da pokušamo da saznamo sve, što više stvari možemo kada je u pitanju život influencera, način ponašanja, kako oni rade i sl. I isto tako smo zbog same tematike te predstave odlučili da ona bude to poludigitalna, hibridna, u proširenoj realnosti ili koje sve opise koristimo za nju. I proces rada na predstavi, baš kao što i na drugim predstavama imamo specifične procese gde istražujemo, promatramo, kasnije pišemo tekst, ovdje je bio posebno zanimljiv zato što smo formirali 4 tima unutar ekipe. Svaki tim je imao svog glumca ili glumicu, imao je svoju dramaturškinju, sve su bile 4 žene. Također imao je videografa, imao je producenta i ti timovi su dobili zadatak da zajedno sa mnom naprave lažne influencere.
I mi smo kreirali za njih lažni Instagram nalog, imali smo gomilu foto sessiona, jer to je glavni zadatak svakog influencera. Mi smo u tom procesu takođe plaćali, kupovali smo followere, dakle, bavili smo se svim onim stvarima... Podizali ste pravi nalog. Kojima se bavi jedan influencer danas. Upravo tako. Pravili neke kolaboracije, izmišljali neke sponzore. Jako smo se trudili da to sve deluje verodostojno i nismo nikada otkrili, odnosno nismo do premijere otkrili da ti influenceri nisu pravi, nego da su lažni. Ali zapravo jedno ključno pitanje je šta znači lažni influencer, kada smo mi već i sve korake ispratili. I taj proces kroz koji smo prolazili praveći te profile nam je zapravo bio glavni izvor za kreiranje teksta i za kreiranje sadržaja koji ova predstava ima. Pod naslov predstave je Pravda za influencere. I nismo hteli da se šalimo sa time. Mi smo vrlo ozbiljno shvatili te ljude i bez u jedne trenutke želje nismo želeli da ih omalovažavamo, nešto vređamo i slično. Naprotiv, mi smo zaista želeli da pokažemo kako taj posao izgleda i da odgovori, da se propitamo da li je to dream job svih mladih ljudi. I s druge strane da prikažemo i kako taj posao izgleda, jer ono što mi vidimo kada listamo Instagram i druge društvene mreže, mi vidimo sve neke lepe stvari, lepe slike, a ne znamo šta se stoji iza toga. I kada zapravo krenete da razgovarate, mi smo sa dosta influenceri razgovarali, zvali smo ih da nam budu konsultanti, kako se to kaže. Neki su nam držali treninge, radionice, pomagali oko objava, šerovali na svojim nalozima naše influencere bez informacije da je to nekakva pokazna vežba ili vežba. I videli smo koliko je to zapravo veliki naporan posao i koliko je to full-time job. To je puno radno vreme. To nije kao sad ja sam u životu bankara, u slobodno vreme influencer. Mislim, možda je moguće ako se te neke stvari spoje. Nije moguće, evo, pokušavamo i mi, ali ne vredi, ne možeš da budeš i jedno i drugo. Tražite posao u banci? Pa mogli bismo, da. Sa našim znanjem o parama, brate. Nikako. Tako da, da, to je jedan full-time job. Tu sam nešto, čini mi se, stao, ali možda i završio. Kako je publika reagovala zapravo na ovakav vid interakcije i kako uopšte, evo, kada pogledaš sve vaše predstave, gde, na šta publika najviše reaguje, na koje to teme? Jer vi stvarno reflektujete kao reflektor teatar ta dešavanja koje su aktuelne i kojima smo okruženi. Pa, mislim, publika različito reaguje od predstave, zavisnosti od teme, a zavisnosti od toga kako ta predstava na kraju izgleda. Ali nije samo tema važna kada su naše predstave u pitanju. Predstava Ćao svima imala super reakcije publike. Ona je zanimljiva na više načina. Jedna od zanimljivih stvari je to što ona probija taj klasičan pozorišni format. I onda, na primjer, ako dođete na predstavu Ćao svima, vi se registrujete preko nekog linka, to je neophodni korak, i predstava počinje već ujutru tog dana. Glumci zovu publiku telefonom, što publika ne očekuje. I zvoni vam telefon u sred dana, radnog vremena, što god, i zove vas neko od glumaca, kako mi to podelimo. Jedan deo priče vam se desi preko telefona jedan na jedan. Onda kasnije, preko njihovih Instagram naloga, ali u onoj opciji Close Friends, gde stavimo samo publiku za predstavu, publika može da prati šta se s njima tokom dana dešava, kako se oni pripremaju za tu predstavu i slično. A onda najzabavniji deo jeste ta Viber grupa, popularna, imamo ih svi na sve strane Viber grupe. Tako mi onda napravimo Viber grupu sa publikom koja na predstavi, koja tokom cele predstave se u Viber grupi dopisuje između sebe i komunicira sa glumcima. A tokom predstave puno puta ih pitamo i da glasaju, da vidimo ko je tu najbolji influencer. Tako da nekako, pored toga što je tema važna i što se nadam i verujem da smo i u rediteljsko-pozorišnom smislu napravili jednu zanimljivu predstavu, ona je ispod svih svojih dodatnih elemenata biva zabavna publici. Baš ste se iscimali. Imali smo mnogo luđe ideje, ali produkcija nas je ograničila. Produkcijski delo je kao jedan ozbiljan posao. Pa, da li je bilo teško? Da, jeste, ali lepo je. Teško, a lepo. Jel imaš Instagram?
Imam Instagram. Vojka Narsić. Da. Zapratite. Zapratite. On je došao ovde da poveća broj followera. To. I Vojka, šta još pripremate u Reflektor teatru? Sad aktualne su Devojčice, Udarna vest, Muškarčine se i dalje igraju. Šta još? Eto, da pomenemo, pozovemo i naše gledalce da isprate nekud vaših komada. Naša odluka za ovu godinu, za ovu sezonu, koja nam se inače zove Svetla strana scene, jer još prošle godine smo shvatili da moramo da pružimo nekakvu nadu publici i da pokušamo kroz repertoar da to afirmišemo. Mi smo ove godine odlučili da ne ulazimo u puno novih produkcija, jer Reflektor teatar je prošle godine imao 5 premijera i strašno smo ponosni zbog toga. To je bukvalno u rangu institucionalnog pozorišta koje je na budžetu grada ili države, što mi naravno nismo. Pa smo rešili da se više fokusiramo na igranja predstava. Tako da ne bih sada najavljivo neke nove predstave. Nadam se da će ih biti od jeseni, to je siguran sam. A što se tiče tekućih predstava na repertoaru, baš kao što si rekla, tu su Muškarčine već 10 godina i bit će tu još 10, ako ne i više. Tu je predstava Devojčice koja je izašla baš povodom jubileja Muškarčina kako bismo imali neku drugu stranu te priče. I Devojčice su jako popularne i to nije bez razloga. Stvarno, Minja Bogavac je napravila fenomenalnu predstavu. Evo, u četvrtak igraju predstavu u Prištini na festivalu. Takođe i pored Beograda i Devojčice i druge predstave gostuju po Srbiji. Nakon toga, 22. gostuje predstava Udarna vest kod nas. Minja Bogavac i Marko Grubić su autori te predstave. Nakon toga se igraju Muškarčine, već sam ih pomenuo, i predstava Mrzim pozorište za kraj ovog meseca. Predstava Mrzim pozorište je jedan lecture performance Minje Bogavac, koja zapravo govori o svom životnom iskustvu u kontekstu pozorišta i kako se prema njemu trenutno ophodi. Pored ovih predstava koje sam sad ovako najavio po repertoaru, tako je, pomenuo sam i predstavu Ustav, a moram i da pomenem predstavu Batman Robin Beograd, koju je radila Jelena Bogavac i koja govori o herojima 90-ih, ali i o herojima današnjice i kao takva je takođe jako važna u ovo vreme. Vrlo živo, vrlo živo u Reflektor teatru, a mi pozivamo stvarno sve gledalce da prvom prilikom zabodu neku od predstava i da odgledaju. Tako da tebi hvala mnogo na gostovanju što si u ovom svom kaosu našao vremena iza nas. Tako da vidimo se možda na nekom castingu. Vi ste se ugnezdili u Dorćol plac, u prostor Dorćol placa i svi koji žele naravno mogu da zaprate Instagram profila Reflektor teatra i naravno da se informišu o igranjama narednih predstava. Vojkana, još jednu hvala. Đole, čuli smo. Casting, pa ne, ja sam pomenuo casting, on je samo pretečao preko toga. Ne, ja sam to zapamtio, javit ću ti kad bude bio sledeći casting, apsolutno. I vam puno hvala na pozivu, bez šale, stvarno sam vaš fan i mnogo se radujem što postoji ova emisija. Yes! Hvala ti, čao. Ćao. Znači, slušaj sad gde te vodim. Znači, slušaj gde te vodim, Una, da ti objasnim polako. Znači, pratimo Pitera Kvila, koji nakon krađe misteriozne kugle, sklapa savez sa grupama outsidera koji poseduju nadprirodne moći. Znači, ne, nadprirodne moći kako bi se suprotstavilo zlikovcu Ronanu koji traga za tom kulom. Đole, koliko ti imaš godina, bre? Koliko imaš godina, bre? Samo čekam da obučeš gaće preko tih farmerki i da izvadiš svoj svetlosni mač i kreneš da trčiš ovde po studiju. Ja moram njoj nešto da objasnim. Znači, superheroji, likovi s koje smo mi odrastali, zaštitnici slabi, borci za pravdu i protiv zla, oni su hrabri, oni su neustrašivi i naši idoli dok smo bili klinci i ono što smo želeli da postanemo kad porastemo. Pa ti da si neki, tebi bi sad, na primjer, Marko Kraljević bio idol, a ne Batman i svi ti heroji u lateks gaćici. Banana me. Nebitno. Što bi dao ti sad dođe ovde? Wolverine ili Hulk, ili bi smela nešto da kažeš? Nećemo da gubimo vreme na ove nevernike, jer je svet ljudi u ozbiljnoj opasnosti. Peter Quill još uvek potresen od gubitka Gamore. On mora da okupi svoj tim i da bi odbranio univerzum, dok istovremeno štiti jednog od njih. Ovo je misija koja bi, iako se ne završi uspešno, ljudi, mogla da dovede do kraja čuvara. Ti si sigurno...
onaj lik što je bio u fazonu, mama, mama, ko je jači, Batman ili Robin, ili mama, mama, ili jači Rocky ili Rambo. Kad sam preživala s tobom 7 godina, stvarno, onda ću da preživim i gubitak Gamore, ali okej. Hajde sada svi zajedno da pogledamo trejler za najnovije Čuvare galaksije 3, jer sa vama nesebično delimo podsjetnik šta je na repertoaru u ovom slučaju bioskopa i to od prošlog četvrtka. I odmah da vam skrenemo pažnju, pratite trejler pažljivo jer imamo i razloga zašto. No matter what happens next, the galaxy still needs its guardians. Hello, we come in peace. Come on, Drax. Seriously, dude? No, dude, no, no! Ow! Hey! Don't forget where we came from. Been running our whole lives. Pete, I'm done running. We'll all fly away together. One last time. Into the forever. That beautiful sky. We are. And we'll kill anyone who gets in our way. No, not kill anyone. Kill a few people. Kill no people. Kill one guy, one stupid guy who no one loves. Now you're just making it sad. Koliko filmčina, da. Filmčina. E, pazite sad, kad smo kod Uninog nesebičnog vreme i za našu novu rubriku, tapkanje! Milutin je stalno dečko obećavao neke karte za predstave, koncerte, bioskope, košarkaške utakmice, vaterpolo i sve ostalo. I vreme je da to sprovedemo u delo. Dakle, ono pažnja pre trejlera, nisam rekla tek tako. Vodimo vas u bioskop na Čuvare galaksije 3, tako da pogledajte našu emisiju do kraja i onda trk na naš Instagram profil Una i Đole. I najbrže tri osobe koje tačno odgovore na pitanje iz trejlera dobit će 3 puta po 2 karte za bilo koju buduću projekciju filma Čuvari galaksije 3 u bilo kom Cineplex bioskopu u Srbiji. E, a tek smo počeli da vam poklanjamo. Gledajte nas i naravno pratite svaki večeri. Tek ćemo da vas vodimo na razna mesta i poklanjamo karte u našoj rubrici. Ja moram ponovo tapkanje! Tokom cele večeri ćemo ići tamo-vamo kako bismo ispratili sve što smo propustili. Milutin je zato ponovo sa nama u studiju i nastavlja da vas vodi kroz noć. Bezobrazni, Milutin. Nisam bezobrazan. Da kažem da su telefoni već krenuli da vibrira, poruke su krenule da stižu za našu novu rubriku. Moje ne vibrira. Oči svi da gledaju film, razumeš, samo koleginice. Ali da im kažemo da morate da pogledate našu emisiju do kraja, jer će tek tada na našim društvenim mrežama, odnosno profilu Una i Đole, ćete moći da vidite pitanja na koje treba da odgovorite kako biste dobili karte. A festival za koji se sigurno tražila karta više prošle nedelje je počelo 16. izdanje Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldoksa. Tokom 7 dana je prikazano više od 100 filmova na 8 različitih lokacija u Beogradu. Festival je otvorio film o jugoslovenskoj epidemiji variole vere iz 1972. godine i Još jedno proleće Mladena Kovačevića, a u okviru programa Budućnost slobode prikazan je film 20 dana u Mariupolju, čiji je autor dobitnik Pulitzerove nagrade za hrabro izveštavanje iz opkoljenog grada Mariupolja. U posebnom programu za mlade predstavljeni su filmovi sa temama odrastanja u digitalnom dobu, izazova virtualne stvarnosti kao i sazrevanja. A sutra ćemo u našoj trećoj smeni pričati upravo o nagradama koje su večeras dodeljene
u okviru Beldoksa, a ono na što smo posebno ponosni je partnerstvo Insider televizije sa Međunarodnim festivalom dokumentarnog filma u Beogradu, pa filmove možete gledati premijerno na našoj televiziji. A ukoliko ostanete budni i nakon treće smene čeka vas film Koja nisam na našem programu koji se bavi interseks zajednicom, a to će biti povod za razgovor u našoj emisiji Priča o priči koja sledi upravo nakon ovog dokumentarnog filma. A ovogodišnji Beldoks sutra će zatvoriti film na koji se dugo čekalo, premijera filma Gru tu je, a to je naša vruća priča, vrela tema. Une Đoli ima i gosta u studiju u nastavku. Petak je veče, sedam u meče. Možda će večeras neka da se opeče, jer moja mala pčela odavno nije jela. Situacija je gadna jer su više gladna. Znam čiji je tekst, sve mi jasno, ali zvuči toliko loše, na toliko nivoa kad ti repuješ da ja prosto ne dozvoljavam ovo skrnavljenje njegovog lika, dela i numera. Mada možda ti stvarno samo ova stvar nije legla. Aj probaj neku drugu, MC Đoki. MC Đoki, da li je to dovoljno da otvoriti oči, tvoje srce što kuca ti u grudima, vremenom je postalo srce od kamena. Bam, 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 Muna. Definitivno si katastrofalan reper. Samo da uzmem sad još i olovku da upišem ovde na ovaj spisak svih stvari koje radiš očajno, još i repovanje, pored pravljenja pire krompira, mojita. Samo ću da kažem, devojko, ja sam odrastao u getu blokova. Mi smo već u drugom razredu. Zimi se okupimo onako oko bureta, rukavice bez prstiju, ide vatra, pijemo ono čokoladno mleko kao zavijeno onaj papir i bacamo rime. Ližeš od jogurta ne. Ove poklopce. Da. Za one koji ne znaju, Đole je inače išao u odeljenje sa 50 Centom, Snoop Dogom i Edo moje majka, a lečio se naravno kod doktor Drea. Dečko, navuci te pantalone što si spustio pola gaće ti viri i zadnjice i odskakući da nam svima pustiš trailer za film koji smo napokon dočekali. Nedostaješ, koliko ću im ja nedostajati sutra kad budem otišao kući. Jednu stvar mu ne mogu oduzeti, a to je njegov značaj u kulturi koji je ostavio. Od svih tih pevača i grupa s kojim sam radio, Gru je najlošije pevao od svih njih, ali je zato bio najbolji reper, ubedljivo. On je uvek iskreno pevao. U mojoj generaciji Gru je bio idol. Jer imaš rep i imaš Gru. Ovo dečko izgleda fenomenalno, repuje fenomenalno, zaraznu energiju. Gru je stvarno jedan od najurbanijih legendi iz Beograda, mogu kažem slobodno. On je svakako bio prvi čovek na celom prostoru bivše SFRJ koji je iz repa došao i postao, da kažem, pop zvezda. Pokazali mi da može, znači prvo izdanje na disku, prvi otišao na TV. Utabao nam je put kojim se mi dan danas krećemo. Samo ću reći, vredelo je čekati. Legendarni srpski reper koji je poginuo prilikom vožnje kajtom u Zemunu, Dalibor Andonov, imao je 46 godina, a na muzičkoj sceni Srbije je od 1994. godine kad je objavio hit single Pravo u raj. Oduvana je prašina sa VHS kaseta, arhivski snimci su pronašli svoj put do digitalizacije i napokon je slagalica o pioniru domaćeg repa sklopljena. U ovom filmu ćete vidjeti raritetne snimke koji su svedočanstvo i o tome kako je beogradska scena išla u korak sa svetom i u najgorim vremenima rata i sankcija. A sigurno je da će mnogi biti iznenađeni brojnim detaljima iz života rada čoveka koji je udario temelje repa u Srbiji kao i na prostorima cele bivše Jugoslavije. Verujemo da će ovaj film gruvati i čuvati sećanje na Grua i zacementirati njegov status tate utemeljivača repa. A sa nama u studiju reditelj koji zaslužuje duboki naklon i ogromnu zahvalnost zbog toga što je izgurao ovaj projekat. Hvala ti, dobrodošao, Bojane, dobroveče, Bojanu Vinuloviću.
Pa eto, čestitamo. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Filmu. Kako si uopšte došao na ideju? Da li si bio veliki i ostao Gruo veliki fan? Ja sam veliki fan, nisam najveći fan, nisam čak ni fan toliki repa, ali upoznao sam se sa Reneom i Školcijem. Praktično kod Mikrija, kako smo se upoznali, iste večeri smo govorili o dokumentarcima. Bilo je to čak i ono doba korone i kad smo bili malo i zaključeni i željni svega i željni da radimo nešto, pravimo nešto. Tako da smo se dogovorili, hajde da radimo dokumentarac. Ja sam iz sveta sportskog novinarstva, on je iz sveta repa, radi spotove za mnogo ljudi sa naše scene. Tako smo se zapravo i kod Mikrija upoznali. Ja živim blizu Mikrija. Spojili smo i košarku, i sport generalno, i muziku. I tako smo lako i došli do svih sagovornika. Najbitnije je prvo bilo doći do Amina porodice, supruge Danice. Ona je imala sluha za našu ideju i sve smo predstavili na pažljiv i adekvatan način. Jer ipak je to i bolna tema za porodicu i za nju kao suprugu i za klince njegove. Tako da smo želeli da to bude adekvatan dokumentarni biografski omaž i da bude plasiran na pravi način, da ne bude patetike. Mislim da smo uspeli u tome zato što smo videli reakcije ljudi. Da, prošle petka je bila novinarska projekcija, odnosno premijera. I rekao si nam koliko ljudi je govorilo za ovaj dokumentarac. Imali smo 10 sati materijala što se tiče intervjua, 55 sagovornika, tako da je trebalo pažljivo odabrati i segmentirati sve priče iz svih sfera njegovog života. Imao je prilično sadržajan život i obuhvatili smo i muzičku eru i proboj, odnosno te momente prvog albuma, kako je bilo teško zapravo biti pionir u repu i etablirati ga kao nešto što će postati mainstream, napraviti priču o tome koliko je imao zapravo dva kompletna albuma i kada je underground i kada je mainstream u pitanju, koliko je uticao na sve. Jedan segment obuhvata stara škola, nova škola, zatim ekstremni sportovi, njegov odlazak u DJing, košarka, košarkaški klub Partizan, tako da smo se potrudili da obuhvatimo sve. Ja moram samo da se izvinim ljudima zbog onog repovanja od malopre, izvinjam se i tebi, ali evo kad pominješ Gruva i mainstream, je li on definitivno taj lik koji je posle koga je rep postao mainstream? Jeste, apsolutno. Oko toga nema spora, nema greške i nekoliko ljudi je o tome baš dalo i dobar sud i recimo Dragan Ambrozić kao muzički kritičar i Galeb Nikačević je imao nekoliko zanimljivih i upečatljivih momenata, zatim BG Funk koji su najbolje i opisali to kako je on zapravo i postao mainstream i rap muziku pretvorio u mainstream pravac. Kako si napravio selekciju ljudi koji će govoriti o Gru? Zajednički sa Danicom, sa Gagom Bugarčić smo došli pre svega do kontakata i razmišljanja o tome ko bi zapravo bio najadekvatniji da govori o njemu. Zatim i sami smo kasnije kroz istraživanje i kroz nekakvo znanstva i kontakte došli do, recimo, ljudi koji su s njim počeli da prave prvu muziku na Vidikovcu i došli smo zapravo i do tih trenutaka da je postojao i Gru pre Grua, priča o njegovom prvom bendu, njegovom prvom spotu, o Twin Peaksu o kome je repovao i malo ljudi je to zapravo videlo, tako da će i te segmente ljudi videti u samom filmu. Evo, kad govorimo o količini ljudi, verovatno svi znaju njegovu numeru Pravo i raj, ali malo njih je verovatno svesno. Nisam ni ja znao od ovog dokumentarca da je to jedna od prvih hip-hop rap stvari u Srbiji. Da. Napravo, bilo je možda i ljudi koji su pre njega stvarali, ali niko nije napravio toliki bum. Tako da je i suština i, da, i u tome. I o tome kako je napravio celu ekipu ljudi. I, pritom pričamo i o grupi Rhythm Attack, zatim Robin Hoodu, celoj toj ekipi, da ne nabrajam sad, pošto je i njih bilo dosta i pričali su o tome da Who is the best, tako da smo obuhvatili celu tu priču kako je izgledalo kada su se nosile kasete na Radio Beograd za emisiju Geto, kako su izgledala sva ta upoznavanja svih njih, tako da smo i kroz njihove priče napravili ujedno i priču o celoj toj sceni, kako se ona rodila. A jesi imao ti prilike da upoznaš Grua lično? Ne. To mi je veliki žal. Kad god sam razmišljao o nekim velikim koncertima ili ljudima koje sam slušao, on spada u te ljude za koje mi je jako žao što ih nisam ili čuo uživo ili upoznao, da nisam imao priliku da radim sa njim neku priču ili intervju.
Ali evo, definitivno posle ovakvog dokumentarca i svih ljudi koji njega toliko dobro i lično poznaju, verovatno si ga ti sad kao da ga poznaješ. Da. I sad generalno svi na njega reaguju da je vrlo bio pozitivan, entuzijastičan, da je jedna dobra duša i da je pomogao gomili nekih mladih repera da se... Da. Da, ovaj, da se afirmišu. Da se afirmišu, da. Da li možda znaš neko od imena koji su, zahvaljujući njemu, postali onako dosta popularni? Struka je praktično rekao, moja mama nije znala da sam se ja bavio hip-hopom kada sam izbacio pesmu Stara škola, nova škola. I zapravo je i ta pesma pokazatelj koliko je brinuo o tome da se neki novi klinci afirmišu. Džus je ispričao o tome koliko je i kako uticao na sve njih. Tako da je dosta njih i govorilo o tome zapravo. A kom je film namenjen? Da li mlađe generaciji koja se možda još nije upoznala sa njegovim radom i kako se prevazilazi taj jaz? Da li si primetio možda reakcije ovih klinaca koji sada ni ne slušaju tu vrstu hip-hopa? Film je namenjen njima, ali možemo reći da je film namenjen za tri generacije. Mm-hmm. Za njegovu generaciju, a to grubo je bio 73. godište. Znači za sve koji su odrastali, to jest ulazili u te 20. 30. u 90. početkom 2000-ih. Druga generacija koja je namenjen film smo zapravo i mi, vršnjaci, smo Rene i ja kao autori, rođeni smo 89. pa eto da računamo sve koji su bili klinci tada od 95. baš mali od 95. do recimo 2005. i eto neka bude treća generacija baš ti neki novi klinci i sad vidimo u koje sve pravce otišao rep i da se danas i svašta zove repom i... Da. Tako da se nadamo da će i neki novi klinci videti ovaj film i da će im on možda biti inspiracija i da film zapravo njega etablira kao neko ko je stvarno utemeljitelj na sceni. Definitivno. I rekao si nam da su karte već rasprodate za zatvaranje Beldoksa i za premijeru, ne samo ovu koja je bila za novinara, nego je li za premijera za filma, je li Gru tuje. Pa reci na kakva će biti sudbina filma nakon Beldoksa, kakvi su ti planovi? Pre svega da se zahvalim Beldoksu što je izabrao naš film da se zatvori ceo festival. Ne mogu da pričam o detaljima za nastavak, samo je sigurno da će sigurno imati sudbinu i nakon Beldoksa i da će biti prikazivan, samo da vidimo na koji način će se emitovati, gde i kako. Ali ubeđeni smo baš na osnovu i ovih prvih reakcija, na osnovu interesovanja medija, da će film još dugo živeti. Da, deluješ ako srećno, zadovoljno. Da, vrlo je onako da ponosan i mnogo lepo seti s nekim koji je toliko ponosan na projekat. Nekako je i pozitivan duh i preovladavao tokom i celog snimanja i bilo je dirljivo na toj novinarskoj projekciji zbog mnogih ljudi koji su mu i bliski i kad smo videli kako su oni reagovali na sve to što smo objavili. Opustio si se, a? Da. Bila frka pred... Jeste. Prilično smo i Rene i ja bili pod stresom, zato što smo imali čak i eto neke momente u montaži gde smo zapravo i ceo film u poslednjem trenutku imali onako kako smo želeli da bude, a zapravo smo i stalno nešto novo dopunjavali, dolazili do novih snimaka, novih fotografija, arhive i kao hajde, dobaćemo još ovo. Da, i da, tako da verujem da ćemo čak i kad završimo film biti... razmišljati u smislu možda smo mogli još nešto da ubacimo ili bi mogli da ubacimo, tako da ako se desi da film zaživi i dalje, možda možemo i da ga dopunimo ili da napravimo toga serijal. Zanima me, eto, ljudi su verovatno bili vrlo emotivni, verujem da je malo ko, ako iko, i odbio poziv da bude deo ovakvog projekta. I verovatno su kasnije krenuli sami da te snabdevaju i da šalju materijale koji su našli u međuvremenu. Da, dešavalo se da BG Funk ima nekoliko zanimljivih ideja i za sagovornike, tako da je i on imao neke zanimljive sugestije, pa smo nešto i na osnovu njegovih ideja dopunjavali ili dolazili do nekih fotografija. Šta je tebi bilo najzanimljivije od materijala do kojih ste dolazili? Najzanimljiviji su arhivski snimci tih prvih rap koncerata i kako je sve to izgledalo 95. Gde je to bilo? Možeš da nam otkriješ neke detalje iz filma za nas sa jeftinijim kartama, odnosno bez karata? Da, SKC je bio prostor gde su se pravili koncerti. Moram da istaknem i recimo Srđana Babovića koji je bio je sjajan producent i u to doba je imao posebnu važnu ulogu kada su se radili ti albumi, kada su se radili ti koncerti. I
svi ti arhivski snimci obiluju i snimcima koji su iza scene, kako izgledala organizacija, ceo taj haos i gužve oko mikrofona. To je ono što ljudi zanima. Da, i to je bilo vreme kada se niko nije bavio reprodukcijom u pravom smislu, zato što nije imao ko, nije se niko bavio time do tada, pa su i ljudi iz rock'n'rolla zapravo bili prvi koji su prepoznavali tu vrstu muzike za to. Da. Evo, pominješ Skrc, pa me sad samo zanima, definitivno ću pogledati dokumentarac. Koji deo Gruvog života film pokriva? Je li kao ceo ili taj neki početak tog repa i njegove karijere ili ste ga onako razvukli na... Najviše, misliš muzički? Muzički, generalno film onako prati. Ali misliš, da li ima snijeg kad je Gru bio beba? Ne, kad je Gru bio beba, nego me zanima... Muzički smo najviše obuhvatili baš prva dva albuma, zato što su najviše i donela sceni i najveći trak su ostavili. Bilo bi teško baš sve obuhvatiti što se tiče muzike, zato što smo želeli da prikažemo ceo njegov život i sva interesovanja. Tako da, to je bilo teško u sat i po vremena sa 55 sagovornika i sa svom arhivom, tako da smo uspeli da sažmemo sve i da obuhvatimo i sve te ekstremne sportove i košarku. I on je bio pionir tih gomila nekih ekstremnih sportova, on ih i doveo u Srbiju. I ovako kad si upoznavao Grua kroz kreiranje ovog dokumentarca, šta misliš da je to nešto što je on imao i što ga je izdvajalo od ostalih muzičara i zahvaljujući čemu je i postao i ostao Gru? Možda taj mindset što je već sa 20, 22 godine sam vodio svoju karijeru u svim aspektima. Čak i to prilično upečatljiv moment kada je Saša Dragić ispričao da je on došao kod njega u kancelariju i da nikad od tada nije upoznao neku ko je tako mlad, apsolutno sve znao šta i kako želi od singlova do albuma, do načina promocije, do nastupa. Tako da je... već sa 20-22 godine imao jednu koncertnu godinu koju je imao više od 200 nastupa. Što je fascinantno za jedan takav muzički žanr koji je tek počeo da se razvija. Eto, samo da pominjao si gomilu nekih i rap grupa iz tog perioda koje su mahom ili nestale ili su prestale sa radom. Šta misliš da je formula definitivno Gruvog uspeha? Ta posvećenost ili kako bi objasnio taj sindrom dugovečnosti njegove muzike? I posvećenost i ambicija i želja da postigne to što je postigao. Evo, još za kraj jedno pitanje. Veoma je delikatna i onako situacija raditi u takvim okolnostima i sarađivati sa porodicom. Da li ste na kraju, pre samog prikazivanja filma, konsultovali članove porodice i kako je uopšte funkcionisalo kreirati takav film u saradnji? Prosto je neophodno, je li? Pre svega, mi smo imali punu slobodu da napravimo film kakav smo i zamislili da bude, zato što je i Danica stekla veliko poverenje u nas i hvala joj na tome. Imali smo punu pažnju i prema njoj, tako da verujem da je i ona zadovoljna. Video sam i po njenoj reakciji da je to ispalo kako treba i nismo se ni doticali tragedije niti priče o tome, zato što je Gru neko ko je slavio život i verujem da bi samo želeo da svi pogledaju o njemu film gde će se svi nasmijati i da ostavi pozitivnu poruku svima i mislim da je tako i bilo. Kada smo gledali ovaj film, bilo je nekoliko i duhovitih i anegdota i lepih priča i on šalje nasmejanu poruku na kraju filma, tako da verujem da će to ostaviti utisak na ljude. Hvala ti mnogo što si nam bio gost i želimo ti mnogo uspeha i eto, u tom pozitivnom maniru, onako kako si nam i doneo energiju i da završimo ovaj razgovor, a i naravno vi da nastavite sa svojim filmom. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo. Hvala. Hvala vama veliko. Sveže s mreže. Kako je izgledala Eurovizija iz ugla društvenih mreža? Predstave, opere i knjiga po preporuci čuvene glumice Tanje Bošković. Uzbudljivo je bilo na društvenim mrežama od protesta preko Eurovizije pa sve do politike. Kako je sve to izgledalo na društvenim mrežama, pripremio je ko drugi nego Milutin u Sveže s mreže. Desi.
Dobroveče još jednom. Dakle, bilo je, čudno je ovaj period bio i na društvenim mrežama, od toga da smo davali drugima podršku u određenim trenucima, do toga da smo izlupotrebljavali društvene mreže, a sada je to buđenje o kome smo pričali noći i povratka života zaživelo i u danima za nama i na društvenim mrežama. Tokom vikenda su najviše delile fotografije sa protesta protiv nasilja koji je organizovan u petak. Hiljade ljudi se tada okupilo u Beogradu. Učesnici protesta su 2 sata blokirali Gazelu, najprometniji most na autoputu u Beogradu. I ovo je drugi po redu ovakav protest. Na fotografiji i snimke sa protesta su reagovali opozicioni lideri, ali i premijerka Srbije koja je objavila montiranu fotografiju gde sedi u društvu sa predsednikom Srbije i sa ministrom financija Sinišom Malim. Ono što je deljeno tokom vikenda na društvenim mrežama jeste i, kako su mnogi nazvali, sramna izjava patrijarha Porfirija koji je govorio o rodno-senzitivnom jeziku. Ono što su bili komentari jeste da li je taj snimak zapravo, da li jezik, takav jezik ne priliči patrijarhu, do toga da li je bilo umesno snimati ga, dok je on, kako kažu, bio i možda čak i nesvestan. Sve ove stvari možete pratiti naravno i na našem sajtu insider.net, se možete informisati i javnosti na društvenim mrežama u prethodnom periodu prepoznala kredibilitet koji Insider ima i hvala vam što ste nas i tamo pratili. A ono što su, što je publika celog sveta, ne samo Evrope, a i ovde kod nas pratila u vikendu za nama, jeste i Eurovizija. Jeste vas dvoje gledali Euroviziju? Šta Đole nije? Lažeš, što se da lažeš ljude? Ko je prvi pomenuo, ne znam ime, mlade dame? Jednoroga. Ko je prvi pomenuo jednoroga? Đole. Prati mi od prve večeri, da. Mislim, i nije samo zbog onakog nastupa, nego stvarno vrlo jedna interesantna prošlost te pevačice. Poslala bi ga u Palestinu, samo ću to reći. Dve godine je bila u vojsci, u vojnom orkestru, koliko sam uspio da skontam, ali... Ti ne bi ni u orkestru. Ali stvarno, ne razumem vaše. Kajde da kažemo ljudima, pre svega slegli su se utisci od same Eurovizije. Švedska je odnela pobedu na takmičenju. Lorin, njihova predstavnica, time je postala prva žena koja je 2 godine zaredom pobedila na... Dva puta pobedila u istoriji na ovom takmičenju, a pored Irske, Švedska je postala najuspešnija evrovizijska zemlja. I evo kako je izgledalo proglašenje pobednika u subotu. Pobednice, izvinjavam se, i to dvostruke. Ono što su ljudi odmah na društvenim mrežama primetili jeste da je ona sve vreme tokom saopštavanja glasova imala mikrofon, zbog čega su se samo proširile priče o tome koliko i kako je bilo namešteno. Ali to su najčešće objave bile prethodno 2 dana na društvenim mrežama. Ali stvarno moram pohvaliti ovaj trbušnjak Lorin. Svaka čast. Dosta, da. Od svega, vrlo površan. To su i mnogi moji drugi. Što površan? Ovakvu numeru. Čekaj, samo ono. Imam i... Reče dečku koji je navio za jednoroga. Ne, jednorog. Imam i tekst jednoroga, ali imam i... Ne, nije me briga za njih, jer sve što želim je da budem voljena i sve do čega mi je stalo si... Zalepio si se na mene kao tetovaža. Hoću da ti kažem koliko je duboko ona pesma. Eto ja tebi treba kažem, zalepio si se za mene, stvarno ko neka tetovaža. Svaka čast, Đole, pa Boga, misli... Jesi sam prevodio tekst pesme ili... Ja neki AI to uradio za tebe. Svašta sam ja naučio s tebe, ali... A nisi preveo, ima moć jednoroga. Pa prvo sam da prevedemo, stvarno je preglupno. Šta je tvoj favorit zapravo, ako smo dobro shvatili da otkrijemo publici sad, ono koji nije pratila Euroviziju? Izrael, izraelska predstavnica. Izrael, numera, sve. Čak sam na kraju odgledao i nastup, pre toga nisam prvo me pesma. Hoćemo da vidimo onaj deo koji se tebi najviše svidio sad. Nećeš valjda. Moramo da vidimo. Gledamo sada izraelsku predstavnicu kratko. Za Đoleta. Da, za Đoleta specijalno. Rok, Đole, ja ne vidim. Brate. Ko zna šta si ti dečko gledala? Samo ću reći da je ona bila u vojci, a nje dečko nije bio u vojci.
Pa ti sad zamisli ko je glavni u toj vezi. Da. Ne znam, znam samo da... A koji je favorit? Daj, da ne bude da ja sam nešto kao... Una. I meni su bili slatki, slatke su mi bila Austrijanke. Austrijanke, da, jer oni su imali jedno od predstavnica zapravo iz Srbije. Aha. Zajedno. Iz Beča. Iz Beča. Iz Beča, a... Izbečila se. I slovenački bend je imao jednog Srbina, tako da smo imali troje predstavnika, kao tri voditelja ovde u trećoj smeni. Čekaj, šta kažu generalno za našeg Luku? Nešto kao da je on je razbio pop, alhemičar. Šta je, mislim, na kraju on je završio onako... Pričat ćemo posle u nastavku o svemu tome kako su ljudi na društvenim mrežama reagovali. Meni se Let 3 svideo, eto još i to da kažem. Stvarno je bio fantastičan nastup. Pratili smo i kako su putovali na svom traktoru do Liverpoola. A pesma koja je možda najviše na društvenim mrežama privukla pažnju ljudi jeste i finski predstavnik. On je bio treći, jel? On je bio drugi. On je čak pobedio glasovima publike. A da, treći izraz. Relka, da. Evo sad i da poslušamo pesmu Ča Ča. Ča. Zato da se ne bi ovo desilo. Cirkus. Cirkus. To je Luna, ne. Meni se dopada. Ako moram da izaberem jednu pesmu, pa kombinacija svega. Nekako je prava moderna Eurovizija. Prava mera sve. Što kaže Luna, kao Gangnam Style neki. Pregrš toga tu ima da se vidi. Ja, dobro. Ali hajde, pošto... Dobro da nismo više na radiju, morali bi se vam puštiti. A pošto se Đole toliko posvetio i čak i preveo, izrecitovao nam taktove, to je tekst pobedničke pesme. Pobedničke numere, tako je. Hajde da poslušamo i neke taktove pobedničke pesme, pa nastavljamo priču o Euroviziji na društvenim mrežama. Čuli ste deo pobedničke pesme ovogodišnje Eurovizije. Značajnu ulogu u praćenju Eurovizije ove godine, kao i prethodne godine, odigrale su društvene mreže. Predstavnici su čak i svoju kampanju gradili upravo na društvenim mrežama, jer imali su mnogo više prostora nego u 3 minuta televizijskog emitovanja. Ono što je možda ranije bilo odlazak u posetu zemljama i predstavljanje pesme, sada su pretvorili u priču na društvenim mrežama. Neki su od njih čak i svoju popularnost upravo tamo stekli, a neizostavno je bilo i gledanje Eurovizije upravo uz mobilni telefon u ruci. A mnogi su Euroviziju pratili i prateći tvitove i našeg gosta. Sa Unom i Đoletom je Goran Vojinović. Dobroveče. Gorane, bravo, bravo. Gorane, zašto nije pobedio Izrael? Šta se ovo dešava s ovim takmičenjem? Ne znam zašto je pesma katastrofa. Unicorn je vrlo jedna onako... Osjetljiva tema, mislim da je devojka donala nešto nevjerovatno. Meni je Izrael baš bio iznenađenje večeri, što se tiče rezultata. Iznenadio si se su dotle dogurali, je? Da. Zato što ta pesma mi baš deluje kao nešto što bi kao od publike dobilo dosta poena, ali od žirija i ne baš. Tako ono, glasovi žirija u vezi sa tom pesmom su me baš iznenadili. E, čekaj, samo nismo uopšte Gorana predstavili. Goran je inače autor podcasta Tetke i jedan od, ajde kažemo, vođa fanova evrovizijskog takmičenja već godinama. Dobro, vođa, to je sad disko, ali prat. Ali zvuči onako kao vođa navijača. Da. Zvuči mnogo bitno. Vođa navijača Evrovizije. Koliko dugo traje tvoja ljubav prema Evroviziji i koliko dugo si vođa tog
pokreta. Pa, vođa nisam, ali ljubav traja ono od 2004. kao i ljubav svakog Srpčeta malog mojih godina. Od kad je... Od kad se Srbija zapravo vratila na Euroviziju. Tako da da, od Željka pa na ovamo svake godine pratim. Bilo je to malo u srednjoj školi kao ja sam suviše cool za to. Aha. Ali onda samo skontaš da nikada nisi suviše cool za Euroviziju. A zašto nisi, jesi bio na nekoj Euroviziji? Izvini što moram... Ja sam u Beogradu. Da, da. A ovako, ovo te ne zanima da ti tvoji drugari iz drugih ovih klanova eurovizijskih ne zovu malo u posetu da zajedno... Pa nisam ja toliko ono, aktivan po tim, ono, po tim fan klubovima, ja više ovako nezavisno. Nezavisno ovde za nas. Tako je. E, i kakav je tvoj ovako komentar kada pogledaš ovogodišnje eurovizijsko takmičenje? Ukratko, kako bi definisao ono što smo imali prilike da gledamo tokom vikenda? Pa zapravo vrlo očekivano. Ceo ishod je vrlo očekivan, pogotovo ta razlika između žirija i publike i Švedske i Finske. Ono što ja konkretno nisam očekivao jeste da će Švedska baš toliko poena žirija da dobije i da će Finska baš toliko poena publike da dobije. Znači, te razlike između prvoplasiranog i drugoplasiranog na obe instance. To me zapravo iznenadilo. Da li misliš da je namešteno u smislu sledeće godine će se obeležiti veliki jubilej i nekako se opet vraća sve u Švedsku koja jeste kolevka eurovizijskog takmičenja i znamo realno da ovdje uvek politika nekako igra tu neku glavnu ulogu. Pa sad baš da je namešteno, mislim da je to malo... Napumpano. Da, mislim da je to malo napumpano, ali da se lobira, lobira. Pa dobro, namešteno u smislu doveli su ponovo Lorin koju je, ono, mislim, teško je da se takmiči sa anonimusim. Kako ona može dva puta? Pa jeste, ako može Johnny Logan, što ne bi mogla Lorin? A što su mi onda rekli ovdje da ne može dva puta? Može, može dva puta. Može, pa kako vidiš da je... Pa bila i Kaliopi dva puta. Da. Pa, rekao bih da je malo napumpano to da je namešteno, ali da postoji nekakav obrazac da Švedska može da pošalje apsolutno šta god i da dobije poene, postoji. Nekako čini mi se da Švedska dobija poene žirija i na zasluženo i na nezasluženo u poslednjih 10 godina sigurno. Dečko, nešto znaš, reci nam. Odakle dolaze svi ti glasovi? Zašto je Švedska toliki favorit? Zato što su glavni. I javilo mi se usno. Pa, Švedska od početka je bila favorit. Zašto? Ja pretpostavljam zato što je i Loren poznato lice Eurovizije. Pretpostavljam da očigledno taj nastup ima nešto u sebi što je ljude dotaklo. Trbušnjak... A je ovaj autor teksta i kompozicije ove pesme je čovek, taj Šveđanin, koji je nekih 90 ili 60 numera za evrovizijska takmičenja radio, ne samo za Švedsku, nego i za neke druge evropske zemlje. Ja sad ne znam ko je tačno autor ove Lorenine pesme Tatu. Sede je pored nje, onaj stariji gospodin. Ali znam da ima, pošto Švedska bira svoje predstavnike na svom festivalu koji se zove Melodi festival. Postoje ti, kako da kažem, ono, hronični autori na tom festivalu, ima ih par. Jedan od njih je ovaj Thomas Gieson koji je komponovao Euforiju. On se isto... Jel on? Pa da, on se svake godine... On se svake godine... Tu ima Thomas Gieson, Fredrik Šempe i još par njih. Svake godine oni imaju nekoliko pesama na tom festivalu. Tako da, verovatno je bilo i ove godine. I to je jedna, onako, pogotovo u Švedskoj, jedna onako velika industrija. A da ima pravde, po tvom mišljenju, ko bi ove godine poneo tu titulu? Da ima pravde i da Evropa ima ukusa, Španija ko kuća. Da. Španija ko kuća. Molim te, nisam vidio Španiju. Kakva je numera Španija? Onako neki etno flamenko. Da. Onako dosta... Podsjeća na frajle. A ne, to je Portugalija, da. Čekaj, izvini, Španija je prošle godine imala onu... Da, Španija je prošle godine imala ovo što je Izrael probao da dovede sada. I što je sjajan recept?
koji očigledno ne radi, pa. Ali okej. Okay. Pa misli, sjajan recept, sjajan receptor, ali Izrael ga loše realizovao, ako mene pitate. A šta ti je tu falilo u izraelskom nastupu? Da je nam ute, šta bi falilo? Pa sad, meni je, prvo falim u pesmi. Aha. Pesma je nekako kao puzzle svega i svačega. U najbolju ruku eklektična, u realnu ruku katastrofalna. Što se tiče nastupa, taj dance break je Chanel prošle godine za Španiju uradila dosta bolje. Ovo me malo podsjetilo na Daru Bubamaru karijera, ako se sećate. Ali znamo Van Gogh rock. I to Miluti zna, to će Miluti na mogu što postavlja. Karijera Fantastic Show, kucajte. Tako da to me malo podsjetilo i početak pesme koji je malo plagijat Davida Bowie-a. Ako, ne znam ako je neko čuo... But in a bad way. pa mislim ono kao plagijat ton za ton, sad da li je na dobar ili loš način procenite. Ali pesma počinje isto kao Life on Mars od Davida Bowie-a, ne znam ako je to neko skonto. Džabo gledaš oko po studiju, vrate, teško da će neko da nađe tu kopču. Kao gleda malo u kameru. E, a reci mi, šta je po tvojom mišljenju recept pobede na Euroviziji i da li misliš da bi mogao ti da uzmeš i izabereš jednog predstavnika našeg, da mu on pripremi pesmu, da mu pomogneš i da ga plasiraš što bolje? Da li misliš da znaš šta je ta zlatna nit za Euroviziju? Ja da znam šta je... Ja bi bio na Euroviziji. Da, ja da znam šta je recept za Euroviziju, pa vi biste svake godine gledali Euroviziju u Beogradskoj areni, ali ja ne znam. Ali zapravo mislim da je ono... uvek kad se spomene ta priča oko Eurovizijskog recepta i tako to... mnogo volim, ima jedan intervju Zoe Kide od prošlog godine kad je Konstrakta pobedila na pesmi za Euroviziju. A to je... njena izjava je bila da baš za Euroviziju ne postoji taj neki provereni recept i to neko pravilo. I da uvek ono, ako jedna godina bude uspešan etno, pa sledeće godine svi pošalju etno, da je to promašena tema. I ako je jedna godina ono, sad ću da je citiram, one žene što džuskaju kao Beyoncé, da je to isto promašena tema da se to ponovi. I s tim se slažem. Tako da mislim da ne postoji neki određeni recept, samo je prosto pobeda na Euroviziji kombinacija jedno hiljadu faktora. Od pesme do nastupa, do toga koji po redu si nastupao, pa da li politika tu utiče. To je kao greb, znači nadaš da ćeš da dobiješ, verovatno je namešteno, a nikad... Pa dobro, mislim ono... Da dobro, mi smo pobedili. Mi smo bili na korak. Pa dobro, ima tu i nekih uvek očekivanih stvari, recimo svi uvek znamo da San Marino recimo neće pobediti. Tako da ima tu i do toga kakva je pesma. Ali kao ima malo i do politike, ne baš toliko koliko ljudi vole da predstave, ali ima malo i toga, mislim, Euroviziji je političko takmičenje, zato i volimo. Da zanemerimo sad politiku i ostale učesnike, Luke Black, tvoja ocena od 1 do 4. Pa nemoj tako surovo, polako, ajde malo pomazi se, da si odmah okrenuo čoveče. Luke Black. Od 1 do 10, za njega 10-ka, za celokupni utisak možda 7-ica. A zašto je smanjen ta 3 poena? Pa nije on izgubio, produkcija je izgubila. Mislim da je BBC uradio generalno u polufinalu njegovom. Je uradio katastrofalan posao što se tiče produkcije, konkretno što se tiče zvuka. Mixing pesme je bio užasan, ne samo kod njega i kod drugih, samo što se kod njega to najviše čulo jer je... Jer je pesma takva. Pesma je onako industrial pop, tu su basovi ključni ono i beat. Matrica se čula loše. Njegov glas se čuo, ali se čuo kao da je on sad u studiju i ja ga slušam, on je u gluvoj sobi, ja sam ovde ispred i onda slušam iz njegovih slušališta. Nešto nije valjalo. Da, nije valjalo što se tiče produkcije. Onda u jednom trenutku, kad krene onaj deo This Ends Now ono, na kraju, u jednom trenutku čuje se neko iz pozadine kad kaže ajde bre! u nastupu u polufinalu, tako da to je moglo da ga košta finala. Nije ga koštalo, pukom srećom, 2 poena je bila razlika između njega i onog koji je bio prvi ispod crte. Aha. Ne znam ako je neko video. Tako da tu je zakazalo. I onda posle u finalu, mislim isto broj nastupa. On je nastupao u prvom delu
u prvom delu finala. Mm-hmm. Peti je nastupao. Prvi deo finala je bio baš jak. Znači, tu su bili ono, i Loren i ovaj, Kerija. Koliko faktora tu ima, da. Dakle, da. Tu ima svega i svačega i baš zato što neke stvari budu toliko nepredvidive, zato je Eurovizija tako svake godine sve veće. Nije to u stvari ni toliko strašno, mislim da je veliki uspeh i ući u jeli, finale, nego ja, meni više taj neki stav naših ljudi prema Luke Blacku, kao da ga više cene tamo preko u inostranstvu. Da. Pa da, čini mi se da neko ko Luke Black tamo i što se tiče onih evrovizijskih blogera, i što se tiče same ove publike, ajde sad, publika na samoj Euroviziji nije našto mnogo merodavna, jer je publika na samoj Euroviziji, to su baš super fanovi. Uh-huh. I to je jedan onako, to je jedan onako mehur ljudi. I šta tamo radi ne mora da znači da će raditi, za široke narodne mase. Ali definitivno, čini se da su evrovizijski fanovi njega baš lepo prihvatili. Međutim, kod nas je to bilo malo kritično. Čini mi se da je on zapravo predstavnik koga je domaća publika prihvatila najmanje i možda ga najviše osuđivala. Što mi je malo bez veze. Bez veze baš, da. Ja mislim da je pesma bila dobra. Mislim da je super što smo mi probali da pošaljamo nešto novo, nešto drugačije. Sad nekad se to isplati, nekad ne. Mislim, ono, šta sad, idemo dalje. Mislim, nema razloga, ono što bi se rekao, Luke Black nikog nije uja, priđe, pozdravi se. Povuče svog jastoga, skloni se sa da, strane. Povuče da, svog jastoga. Mislim, kao stvarno, ono, on je nama isto i gostovao u podcastu, on kao stvarno, mislim, kao finje dečko. Nema razloga za hejt. A stvarno nema. Evo Milutin sa druge strane, jastoga. Isto veliki fan Eurovizije, naš Milutin. Naravno. Mislim ja da je generalno bio problem možda to što kako su bili poređani nastupi u finalnoj večeri, ali više se to, ako se ja ne varam, ne radi žrebom, nego već produkcija sama bira kako će to sve da funkcioniše. Kada je reč o Luke Blacku, on je zasigurno prihvaćeniji bio barem kod ljudi u inostranstvu. Čak i New York Times pravio blog o Euroviziji i tamo su sve pohvale išle na njegov račun. J.K. Rowling, autorka Harry Pottera, takođe na društvenim mrežama pohvalila Luke Blacka, kad je reč o novinarima New York Timesa, oni su pisali da je Srbija jedan njihovih favorita ove godine. Taj klavijaturni rif je pravi ušni crv. Kod Luke baš radi vreli pesnički izgled. To su samo neke stvari koje su pisali. Uporedili su ga i sa Robertom Smithom iz grupe The Cure i kažu da je eksperimentisao sa nekim interpretativnim plesom. Snažno Depeche Mode raspoloženje takođe, ali očito ipak nedovoljno za to da Luka i osvoji ima neki bolji plasman na Euroviziji. A ako hoćete da se pozabavimo zapravo i društvenim mrežama i time kako su... Pa može, da. Da, to sve čekam kako je to. Ono što je dosta zabavno, da već dve godine zaredom je TikTok glavni partner zabave Eurovizije. I samim tim čak i Liverpool promovisan kao prestonica preko TikToka za potrebe same Eurovizije. A mnogi od predstavnika su upravo i na društvenim mrežama, odnosno na TikToku, stekli svoju popularnost, a kasnije kojim su se i kandidovali za ovo takmičenje. Takva situacija sa predstavnikom Kipra koji je dobio i poziv zapravo preko TikToka nakon što je snimao obrade mnogobrojnih pesama koje su imali milionske preglede da učestvuje na ovom takmičenju, a najveću pažnju publike i ono što smo rekli je pesme koji je moj favorit, Finac, koji je napravio zapravo dosta zabavan trend na TikToku, ne samo pred samo takmičenje, već i tokom njega, kada su i svi finska turistička mesta su bila u znaku njegovog zelenog bolera, pa je tako i na spomenicima na centralnoj stanici u Helsinkiju su ljudi mogli da vide statue koje nose njegov bolero i svuda je ta zelena boja po Finskoj bila dominantna. Čak i kada stignu ljudi na aerodrom, mogli su kako da vide. Kako se podržava ne znam šta bi, mi smo onda mogli da uzmemo onog jastoga ili šta je već nosio Luka, pa da to nosimo svuda po gradu. Ali stvarno, Luk je bio onako, imao jedan nezahvalan zadatak u svim ovim dešavanjama i da predstavlja našu zemlju. I ta pesma je i dobila jednu potpuno novu dimenziju sada kad
kada smo je slušali nakon svega što se dogodilo. Da li misliš da društvene mreže imaju uticaj na ono što se dešava na glavnoj bini ili prosto mi smo navikli da paralelno pratimo to i u digitalnom i u ovom televizijskom formatu i na društvenim mrežama i na TV? Ja sad ne verujem da sad kao šta se piše na srpskom Twitteru ima neki bog zna kakav uticaj na ono šta će se desiti na evrovizijskoj sceni, osim ako Luka nisu da ono, ne znam, 24 sata čita šta ljudi pišu o njemu na Twitteru, što ne mislim da je slučaj. Ali da je malo bez veze da ono kao vidimo toliko loših komentara i jeste, pogotovo što nisu su komentari bili baš nekako agresivni bez razloga. Samo prosto to, baš nekako ljudi ne blamirajte se. Nema potrebe, da. Da, evo, razmišljam stvarno o svemu što sam pročitao i stvarno nije se dešavalo da neko u svojoj zemlji bude toliko nepodržan. Da, ono, kad pogledamo pogotovo primjer Finaca i ostalih takmičara. Da. Ja, možda se gleda Eurovizija bez društvenih mreža? Je li to postalo sad kao neki manir? Kod mene ne može. I... S kim ti gledaš? Kako bi gledala tvoje gledanje Eurovizije? Tako što iznimimo kuću. Aha. I pa mi ćemo s njim da gledamo sledeće. Sledeće godine. Ili imate Bojom. Bazen? Ovako, prethodna kuća gde smo gledali je imala bazen. Međutim, kako ja to organizujem, ona se meni sazvala... Skresa si troškove. Ne bi to koštalo ništa više nego generalno da se iznajmi ta ista kuća, nego ono, sve što kuća ima da nije TV, ne može da se koristi, jer ja ovo organizujem, ja onda ovo moram da čistim, ja ovo... Tako da, ne. bazen ja zabranjujem lično. Milutine, ti si hteo da pitaš nešto u vezi sa gajbom na kojoj se gleda ili šta si nešto znaš? Hteo sam da kažem da je to ozbiljan ritual kao što se gleda Liga šampiona, ova košarka koju smo sad svi pratili. Ova ta neka košarka. Tako i sa Eurovizijom, nema ništa dok se ne odštampaju papirići za glasanje, dok se ne okupi ekipa. I važno pravilo, barem kod mene kada se gleda Eurovizija, da se tokom nastupa ćuti i tada se slušaju. Duška baš i ne mora da se sluša, imamo dok su razglednici zabavnih stvari za gledanje. Ali meni je zapravo glavni utisak ovogodišnje Eurovizije, pored toga da je i produkcija bila lošija nego što se i od BBC-a kao javnog servisa očekivalo, i to kako je sve meni lično bilo zabavnije i interesantnije na društvenim mrežama. Izraelska predstavnica koja je imala taj svoj sound gde pozivala ljude da plešu, i ljudi su snimali video u kojima su plesali na taktove njene pesme, a kad je reč o finskom predstavniku, postoje i poseban filter koji su ljudi koristili za snimanje svojih videa. Nemoj mi reći. Evo, pogledajte kako sam ja Đoleta danas dočekao kada je došao na posao. Niko ta ma o tula sa pida kak si kasi kini jula mi sta niko. Gde mi je ona sveska knjiga da upišem da i ovo? Da si ovo uradio. Ovo je samo još jedan u nizu mojih pokušaja da vas približim tome da napravimo TikTok nalog i da Treća smena živi i na ovoj platformi, ali ubedit ću vas, ja veram, do kraja. Gorane, pričat ćemo. Ubedi, ono TikTok će postati prošlo. Slabo mu ide ubeđivanje, tako da... Gde, u kom smeru, šta da radimo sad? Podcast neki, kako ide vaš podcast, tetke, eto još... Pa ide okej, sad smo napravili neku pauzicu, zato što možda smo malo lenji. Mislim, to je tajna koju vam neću otkriti. Kao da ikog zanima, ali ide fino. Evo sad, poslednja epizoda je baš bila sa Lukom. Za sad ono što su nam ljudi pisali, dopala im se epizoda, to mi je jako drago. Eto, pogledajte i vi i poslušajte, dragi gledaoci, ukoliko vas zanima gostovanje Luke Blacka, pošto nismo još uvek dovukli Luku ovde kod nas. Da, mi smo vas prestigli. Tetke su to, pa eto. Pa, naravno. Nemamo bazen, ali imamo Luku, da. Hvala ti mnogo i bit ćeš sad naš stalni lutajući reporter za Beoviziju, Euroviziju. Upa, može, to mi se sviđa. Hvala ti mnogo. Hvala. Ćao. Ćao. Čitajte, knjižurine.
Mirišice grinje. Đole, sigurno sam da nikad nećeš pogoditi čije preporuke ćemo gledati. Da šta je to? Šrederu, gde je moje novo telo? Da nije kako krank, ninja koreče. Da, i koferče, i koferče. Da li je moguće da još uvek nisi dobacio dalje od Kapričoze, Michelangela i Ninja Kornjača. Šta ako bih ti rekala? Balkan Express, srećni ljudi, majstori i majstori, policajce Petlovog brda i ima toga. Pa što ne kažeš? Jedna jedina, Tanja Bošković. Preporučujem Cement u Beogradskom dramskom pozorištu. To je jedna izvanredna predstava, naročito njen drugi deo na mene ostavio veliki utisak. Nemojte propustiti da odete, da gledate u Narodnom pozorištu na sceni Raša Plaović predstavu Uspavanka za Aleksiju Rajčić. Jedan od najuzbudljivijih tekstova koje sam videla poslednjih godina, jedna od najuzbudljivijih glumica koju sam gledala poslednjih godina, to je Vanja Ejdus. Idite da gledate... Idite u operu da čujete kakve divne glasove imaju, na primer, Vesna Đurković u Travijati i Željka Lučića sam gledala i to je bilo uzbudljivo. Željko Lučić je stao na scenu, još nije pustio glas, prolomio se aplauz koji je trajao 5 minuta. Znate koliko je to 5 minuta na sceni? Mnogo. Čitajte. Čitajte što god vam dođe do ruku, osim novina. Čitajte knjige. I one knjižurine koje ste čitali u mladosti odjednom dobiju novu dimenziju. Nemojte ih nikad čitati na ovim kompjuterima, nego mirišite te grinje i tu prašinu. Ima nešto u tome od čega ćete biti mlađi. I zagrlite nekog pored sebe, bio vam on poznat ili ne. E, a sada slobodno možete da počnete da zevate, da se ušuškavate u svoju čistu posteljinu, jer je kraj treće smene i vreme je za spavanje. Kada ovako kaže Una, samo još čaršaf da izvadi, da nas pokrije i da... E, ako je neko zaspao u toku emisije, to slikajte oko vas ljude, tagujte to na storijima da vidimo ko su ti ljudi koji zabušavaju dok se nas dvoje ovde krmbačimo i mučimo se da vas zabavimo. Krmbačiš, dobro. Odmorite se dobro, ljudi. Sutra je novi dan, a mi krećemo za vas od početka da pripremamo sve ono što je zanimljivo i vredno vaše pažnje na Insider televiziji od 22 sata. Samo nas gledajte. Laku noć!